Časni oci, visoko prepodobni oče igumane, draga braća i sestre, evo nas danas ovde u Dugoj njivi na hramovnoj slavi svetoga proroka Iliju, praznujemo evo u nedelju pred svetoga Iliju. To je običaj ovde u ovoj svetoj obitelji, blagosloven i dobar, da mogu naši Srbi da dođu sa svih strana, da proslavimo ovoga velikoga starozavetnoga proroka i bogovica, proroka Iliju, a drugi dan, evo utorak, imamo i praznovanje svetog Ilije po datumu i danu. Blagosloveno je doći u ovu svetu obitelj ovde monašku koja se razvija. Danas smo na najmanom hodu dali dvojici iskušenika blagoslov da nose rase, to je da budu, da nose podrasnike monaške, kao simbol iskušeničkog služenja. Daj Bože da se ova sveta obitelj razvije u jednu lavru, kako se kaže to u Svetoj gori Atonskoj, da ima 30 do 50 do 100 monaha, veliki manastir Vatopet, 120 monaha na Svetoj gori. Mi to nismo nekako navikli da vidimo u našoj praksi srpskoj, i zbog rata drugog koji bio i progona i opustošili, manastir je opustošili, sveštenstvo nam je postradalo u Jasenovcu, u drugim logorima. I posle drugog rata je bilo to teško. Došao je jedan period bezbožnog ateizma, gde su nas u školama učili da smo malo savršeni majmuni. To dobro znate kroz teoriju darvinizma u školama. Tako da ako neko se uči da je majmunu, nema nikakav ideal viši svetosti ili nekog savršenstva u životu, da bude u rangu majmuna drugi koji su majmuni kao i on. A danas je nas, ako ovo novo evropsko školstvo uđe u naše škole, učiti gore od toga. Da se ne zna ni ko je muško, ni ko je žensko, ni komu je otac i komu je majka, ništa se neće znati. I bit će, dakle, gore nego ono što smo mi prošli kao eksperiment. Kad smo mi, kad je moja generacija učila osnovne škole, to je tamo 70-ih, 80-ih godina. Ali, kad bi naši manastiri bili puni, bili lavre, sa monasima u podvigu koji žive, u postu i molitvi, mnogi bi od njih bili toliko svetoga života da bi planine premeštali. Sveti Marko Tračevski je rekao, ili postoji, koji je živio čitav život u pustinji, i pred kraj života nekomu je došao da ga posveti, prosto da čuje njegovo žiti. On je rekao, jel ima u svetu, jer je bio pustinjak, ima li u svetu hrišćana ili monaha ili ljudi verujući koji mogu da kažu gori ovo i premesti se, i ona se premesti na drugo mesto. I on dok je govorio te reči, dakle ta gora, brdo na kojem su oni bili, ona se počela pomerati. On je rekao, stani, stani, nisam ja rekao da se ti premestiš nego. To govorim ovu pouku. Tome svome tu kojemu je došao posjeti. E, takvi ljudi bi danas čudesa činili, takvi ljudi bi danas prizvali, ne samo danas, nego kao što je bio sveti prorok Ilija. Čitav narod, čitav je plemena je on pokretao i vraćao Bogu živo. I njega će Bog pred kraj istorije poslati da razobliči Antihrista koji će biti već zacaren u gradu Jerusalimu i ceo svet će ga prihvatiti kao vladara, kao u nekom smislu zemaljskog spasitelja. I doće prorok Mojsije, prorok, prosite, Ilija i Enoh da razobliče toga Antihrista. Jer ljudi neće moći, neko će misliti, dobar je, human je, čini dobra dela, svima oprostio dugove državama, ko zna šta će sve drugo činiti. Čini čudesa, leti sa jedne zgrade na drugu zgradu i tako dalje. Ali sve ti ljudi će Boži znati ko je i šta je. Tako bi dakle bilo u jednom manastiru koji je bio u Egiptu, to drevni Lasaj govori da kaže svi monasi kojih je bilo 30-40 u tom manastiru, svi su mogli čudesa da čine. Toliko su bili savršenog života. Monasi, isposnici, u postu i molitvi, na bogosluženjima, u smirenju, u pokajanju, u poslušanju iguman,
I da vidite kako harmonija dolazi, danas smo to čuli iz evanđelskih reči. Harmonija dolazi na to mesto i blagoslov Boži. Nema sukoba, nema svađa. Iguman što kaže, to je blagoslov Boži. Bratija sluša, moli se Bogu i upodobljava se drevnim ocima pustinje Egipatske, drevnim ocima Svete Gore i oni koji su prosijali u monaštvu kroz istoriju. Naravno, ja znam dobro da je daleko taj ideal od današnjih vremena, ali moramo govoriti uvek onome najboljem, pa da bi nešto bar bilo i da bi se bar neko malo ugledao na te periode. Želim ocu Igumanu svaki blagoslov Boži da napreduje sa bratijom, da se ovaj manastir napuni kao košnica, zato sam ja dao ovo manastiru da bude, da vodi računa i u manastiru Podnovlju, kao metoh manastira Duge njive, da se i tamo okupimo naštvo, bratstvo i da mi čitave godine dolazimo ovde, Bogu se molimo i prosto učimo od tih smirenih ljudi šta znači ostaviti sve da bi zadobio carstvo nebesko. To jeste neko mesto kad mi dođu u manastir, ljudi sveta, ophrovani, umorni od svega, svakodnevnih muka, života, a ono u stvari dođemo u manastir da vidimo šta, kako izgledaju ti ljudi koji su sve ostavili radi carstva nebeskog. I mnoge ljude u manastirima, kad se ode na Sinaj, goru Sinaj, monasi tamo nemaju blagoslov da razgovaraju sa ljudima koji dolaze. Ali ponekad neko stane i da, eto, prosto kaže neku reč. I odmah zna da kaže ko je taj čovjek kome je došao, njegovo ime i prezime, odakle je došao, šta je njegov duhovni problem i tako dalje. Dakle, ljudi svetoga života, a žive u pustinja, žive u gorama, žive daleko od ljudi, očiju ljudskih, to su bili zaista monasi koji su bili po duhu i tipiku svetoga proroka Ilije, koji je bio pustinjak staroga zaveta, velika čudesa činio, ali sve zato da bi narod Boži Bogu priveo, istinitom Bogu koji se poštovao tada u Jerusalimu, u Jerusalimskom hramu, u starozavetnoj crkvi. Eto, daj Bože da i mi bar malo, stoti, hiljaditi deo te revnosti imamo, te vere da imamo svetog proroka Ilije i da vodimo narod svoj putem spasenja, ako treba i preko Crvenog mora, ako treba i kroz pustinju, ali uvek da budemo zajedno, jedinstveni, u molitvi, gledajući uvek prema carstvu nebeskom, jer je sveti knez Lazar naš rekao, zemaljsko je za maleno, carstvo nebesko uvek je do vijeka. Mi Srbi treba tako da gledamo. Uvek prema carstvu nebeskom, a ovo zemaljsko će proći. Vlast ove vlasti će proći, druga će doći, treća će doći, ali večnost, istorija ostaju. Eto, neka ste Bogom blagosloveni. Svi smo umorni, malo je toplo, da idemo sada na litiju i da se Bogu pomolimo, prežemo slavski kolač i neka ovaj sveta obitelj bude blagoslovena, da se umnožava i da svi ljudi koji dolaze u ovu svetinju imaju duhovnu korist, da se duhovno obogate dolazeće ovde. Živjeli, Bog blagoslovio i svako dobro darovao.